Bok! Bok! Na internetu ima jako puno izazova za muške i ženske. Mi imamo dva. Prvi od tih dva je da podižemo stolac. Navodno to žene mogu, muškarci ne. Ajmo probati. Može! Ajde, budem ti ja pokazala. Žene mogu, muški ne, a? Da, sad ajde. Imam pokazala. Znači, ideš tri koraka od zida. 1, 2, 3. Dobro. Staviš noge tu. Stolac. Glavu nasloniš na zid. Vidiš? No. Primeš stolac. No. I digneš se. No, jebo, kaj mora biti komplicirano? Ajde! Tri koraka od zida. Znači, tri od zida. No ti imaš peraje! Dobro, i kaj sad? Ajde, tak lijepo stani, stavi se stolac. Stolac tu? Da, glavu na zid. Čekaj da se makne. Ja glavu na zid? Da, i sad se digni. Kaj primi sad? Stolac i digni se. Nisi primio stolac kak treba. Moraš ga povuć skroz gore. Tako, i sad se digni. Ajde. Ajde. Čekaj, stvarno, ajde. Da, ajde. Tako, i sad se digni. Da. Jeeeeee, šrovat, e! Pa kaj je to, kak je to moguće? Ajde. Ajde, tako? Šrovat, e! Da vidimo tatu, ajde, gledaj tatu, ajde. Pa ne bre, šrovat! Ajde! Pa pokušavam cijelo vreme da se odgudem od zida. Nemo odgudivanje, ajde. Digni stolac. Ne, ajde ti! Ajde, evo ti ju. Ajde. Pa kaj, sam napravila. 1, 2, 3. Ajde ponovo. Kaj? Stolac, privuću k sebi i dignem se. Pa je zato ti tako ti to moraš, ja ne vjerujem. Žena, žena sve može. Brzi mora. Kaj sam ja sad? Mulac tu, ja to ne mogu. Sve da je. Ajde. Ne vrše. Neka caka ima koju ti zapraviš, a ja ne... Pa nema! Jednostavno muškarci to ne mogu. Žene imaju drugačiji centar ravnoteže od muškaraca. Sad bi ja glavao. Ajde. Tako, ajde, možeš glavu staviti na zid. Tako, ajde, primi stolac. I digni se. Ne ide, a? Jel i ti da ne možeš? A može se. Ajde, iz početka, ajde. Evo ide i ona, ajde. Ajde, digni se. Braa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 a
Iznenađen sam, e. Pa nema rova da, to tako teško, e. Nemaš se pomaku, kada si se zabetonirao. Kako ti to moraš, ja sam žena. Probajte vi to. Bye. Bye.